Objasnit ću vam toku emisije. Filip Car. Molim vas jedan aplauz za Filipa. Dobro večer. Filipe, dobro večer. Dobro večer. Kako si, Filipe? Evo ide, dobro sam. Vidim. Što si izgrebao? Nisam, malo sam ovaj... Brio se gore. Ne, malo sam ovaj bio na prvom treningu jednom, pa tako da sam, eto, tu i malo po ramenu. Pa džak ti vratio. A da, šta će. Šta ima? Ima žena, ima sve. Ima svašta, Milane. Šta ima kod vas? Ništa. Vidiš kako je sad komplikovano. Ovdje, s desne strane, je tvoja bivša devojka, a sadašnja devojka bivšeg muža od tvoje devojke. Ima nešto novo. Sveti Petre, molim te. Kako se ovo... Ovo je za rebus. Poirot, kako se... On treba da dođe da ovo razjasni. Filipe, odmah ću te pitam, jesi u vezi sa Dalilom? Nisam. Ne? Ali izašle su neke fotografije da si ti u pozadini? Pa vidjeli smo se nešto nakon one tvoje emisije u kojoj sam trebao prisustvovati. Nažalost, stvarno sam bio onemogućen da dođem. Na kraju mi je bilo i krivo da je tako ispalo, da je Dalila došla sama. Ono, na kraju je to predstavljeno kao da sam ju pustio na streljački voda i da ne u emisiju. Ali dobro. Tako da mi je krivo. Našao sam se s njom, pričali smo onako... o svemu, napokon van zadruge i mislim da smo po prvi put imali normalan razgovor za svih ovih 10 mjeseci našeg poznanstva i onako bili iskreni o svemu i neke stvari ustanovili, tako da nismo zajedno. Ne. Ne. Jesi bio sa Anom Jovanović? Nisam, stvarno to bi volio da demantiram. Toliko sam pročitao dezinformacija o sebi. Otkud Ana Jovanović baš u metno selo da dođe? U metno selo. Pa ne znam, išla je možda tamo da neko metne. Šalim se, šta sam ti reći? Ja isto nisam bio u etno selu. Ja sam prvo u etno selu svega par sati. Došao sam, javio sam se gazdi, zahvalio sam mu se za isto neki poklon i to što mi je poslao u zadrugu. Pozdravio se tamo sa ljudima koji su bili, probao sam par sati. Tad kad je valjda izašao taj članak da je ona bila, nisam ni bio tamo. Evo, novinari znaju, tamo dolaze non stop, traže me, mene tamo nema. Što si kasnije učinio sa emisiju? Kasnije sam, iskreno da ti kažem, Milane, sve stvari sam prevozio, idem sutra kući, ujutro, nakon emisije čim malo odspavam, idem kući na avion. I tako da sam sve stvari morao prenositi, prevoziti od bake, ovdje, ondje. Bio sam u Novom Sadu, jedva sam stigao na emisiju. Posle koliko vremena ćeš se pojaviti na kućnom pragu? Nakon 22 mjeseca. Ili imaš tremu? Imam. Imam tremu, ne samo od... To će biti prvi susret sa majkom, ali tako? To će biti prvi susret sa majkom i sa sestrom i sa sestrinim sinom. Čujemo se, mislim, non stop na video pozivu i sve to, ali ovo će baš biti prvi zvanični susret. Nikad nije bilo toliko dugo vremena da nismo proveli zajedno. Napetost je brutalna u zraku radi svega što se izdogađalo, tako da, znaš, ono, koliko sam sretan da idem kući, toliko me malo i tenzija, jer ono, znam da me čeka vruća stolica. Rekao si da ćeš sve ispričati gledaocima. Šta se izdešavalo i prvenstveno onu noć ti je bilo krivo jer ti ne možeš kaže svoje mišljenje da izneseš. Ja se nadam da ćeš večeras da kažeš sve i zašto si Dalilu pustio u tom trenutku da se sama prvi put nosi sa tom osudom gledalaca koji su još te noći bili fini, oni koji su bili ono kategorično. A da, to svi iz Finske zovu. A jeste. A da. Hajde čujemo da li imamo sada nekog na vezi. Halo, dobroveče. Halo. Halo, dobroveče.